Ćao svima, sa vama sam ja, da, ja sam tu i danas ćemo da igramo MTA, opet. Ovo je, koliko mi se čini, druga ili treća epizoda, ne znam ja. Opa, vozimo malo Lamborghini, dođi mi prijatelju, dođi mi. Ako hoćete, mislim, ja sad nemam dosta fanova i tako to. Ako hoćete da snimam neki tutorial, zato što sve ovo što sam instalirao, znači 100% radi, neću da vas lažem. Znači samo se javite, subscribe-te, lajkujte, šerujte, ne znam ja što već ima i snimam 100%, znači 100% radi. Osim ako ne pratite let. Znači MTA, to je stvarno dobra igrica. Ovo šta se BMW. Pa ovo ima GTA Srbije. Ovako. Evo ga Homer Simpson. Šta je vrlo, nisam prva 10. Sad ćete vi da vidite kako mu se derivarci. Dođe vam, prijatelju. Pa gledaj ga mi, imaš mi. Dobro, nema brže auto, isto sa nam kola. Ne, tu, dare. Mnogo mi sviđa MTA, zašto ima modovana kola. To mi se mnogo sviđa. Ja modovane mape, na primjer, ja mogu da budem Vin Diesel, ja mogu da budem Homer Simpson. Pošto je realno, mnogo realno, stvarno. Ne možeš sad ti da voziš i da poletiš, pa da to je, slor, to nema ni GTA, možem sad malo. Nego, ovo... Kao GTA 4, slično, nije baš isto, ali slično. Sviđa mi se ovo što, kad gledam ove točkove, ono nisu zemlje, ono kao GTA Srbije, neke modovani GTA. Ono točak u zemlju stoji, ono dupno ovo. Evo, malo pre sam vozio Lamborghini, vozio sam Zondu, vozio sam Dakar Rally. Znači sve je pustinja, samo pustinja. Nissan sam vozio. Znači strava ovo. Ovo idemo malo u krug, jeste. Ko je još ispred mene? Lele, njih 15 ispred mene. Ne, nisu 15. Ne znam, ovo je GTA 5, znači ako je GTA 5 izašao za PC, ali ja mislim da nije, ne znam, nisam pratio zadnje vreme to. Ako to može moj kompjuter da podrži, znači to snimam 100%, ja to ne propuštam. Ili ću možda kod mog druga, on ima Sony, PlayStation 4. Znači stvarno GTA 4 novi, stvarno je super, ja pa GTA 4, GTA 5, jer su mi GTA 4 ne loši. Ajde briš 10 sekundi ima, gledaj roza autovez. Koja? Ovi plavi, roze, crne, plavi, roze, crne, plavi, roze. Samo oni nisu završili. I nisam u prvih 8, pa gdje to ima? To su podplaćene sudije, podplaćene. Ja treba da imam prvih bre, 2. Treba. Šta se vozila? Traktor! Pa gdje ću s traktorom opet? Evo ga opet Homer. Sad ćemo kako se vozi. Lele, letim čovjek. Lele, ja ne mogu brže. Lele, ću poletim. Beži prijatelj, ja gazam. Drift Pro. Kako se zove, a da ono što postane neki admin, što ima ovo obojeno ime. Ja sam ruski mafijaš. Što ne u stvarnosti u igrici. Kakva je ova muzika, vreme, ko da vozim Ferrari, vozim traktor. Beži bre. Beži bre, seljako jedan traktor vozi. Gurni me. Opa, kombajn. Sad već može se priča. A ne može se skreći.
Može što voliš. Može biti. Što je ono crveno? Ja odmah na crveno. Ja mislim da se sad nešto novo dobije. Jeste. S ovim ja letim. Ja sa svojim carom, ja ovo igram još od malena. Možda se promeni radio, bro, šta je ovo? Može, ali oni postavili neku muziku. Kao što sam rekao malo preko, vozim Ferrari, ja vozim kombi. Ovo je već brže, ovo je već dobro. S ovim već može se pričati. Elektrošok. Ovo kraj. Šta bre, nisam u prvih 8? Potplaćeni su. Sad ću da izdavam slinicu. Evo. Idem do WC, dolazim za kad se vratim. I na vreme se vraćam, nema, to je taj tačan waiting for your prayers. Znači, taman na vreme sad kad vozim kako se zove, Nissan. Ajde be! Šta radi ova stranac ovdje? Šta je ovo? Vozi bre, prijatelju, veli. Evo ga. Pa sad si je našao da mi da vozim, sad sam zadnji. Ako budem u prvih 8, subscribe-ujte. Leti ovaj auto, leti kopić. Šta stojite tu na put kad ne može da prođe, kad može da se prođe? Slušaj, meni ne može, Ove zmije neke moje konti. I okreće se na vreme, to je taj rok. Sad ovdje drifta, moćeg drift, bure? Nije bure. Pa ti kroz mene me prijatelj. Ću gepek da mi te povezam. Ne, što je ovo? Ograda. Čujte, sva sreća, prošlo se. Šta je ovo? Brod. Čekaj. Lamo. Prođi. Ajde, to, prijatelju. Tako te volim. Dajte sad neki drugi auto. Ne! Da li sam pao dole? Da li je moguće? Ako mislite da jeste, lajkujte, ako ne, subscribe-ujte. Leti, tako je, bravo, tako sam to učio. Ne, sad nitu. Uspjećeš, mućak. Če da uspješ. Mora se hvata zavod, lepo, velike. Ovako se to radi već. Okreni se, tako je, tu treba se staviti bandera. Nema to, znaju ljudi mene. Le makile, ovo je moj pesma. Zemelva, francužena. Za majkova, za glove nema pomaganja. Za onih koji ne znaju, pišemo tabu. Dođe vamo, da sad ću da stignem. Kako ulazi u tu krivenu. Neko stigu na cilju, šta je?
Ja mislim da sad ja dobijam novi auto, aha, ti ti mene vidiš. Koji stopping god? Leti. Letiš sam, kak ti to sam. Bandera. Crkni. Ne. Sad. Turbo, popravi se. Tokyo Drift. Ja mislim da je tu kraj. Ne! Prijatelju, ti si se malo zaznao. Zeki si tu. Možeš se prodati? Kraj. Molim te da kraj. Molim te. Nije. Jesi. Eno ga kraj. Ne. Idem da plačem. Eto. Sad sam gotovo. Monday, Saturday. GMT. Koji si sad pa ti? A koja je neka dobra trka voz? To sam čekao, znači Dakar Rally. Ovo ja čekam danima. Ne danima, nego od jutros. Ne od jutros, nego od pre pola sata. Sam, znači me omiljeno. Što nije omiljeno. Da sam se zesnuo, znači ni gas još nisam dao, pao sam. Nego i promašu, prijatelji, promašu ovo. Mada ovo nije baš nikakav Dakar. Špio sam onu drugu mapu. Špio ima dve ili više Dakar mape, a ista kola. Pa sam ja mislio da je to tamo, ali nije. Leti. Tako je. Dođi me, pojedem, sad ću te pojedem. Opa. Ne, tako je, bravo, znam ja ne vozim. Evo te. Mnogo mi sviđa ovaj džep što svuda izlazi. Znači nema da nisam s ovim džepom izašao. Kad bi mogao samo da ima ovdje nešto kao free roam, da uzmemo neki auto za sebe se izjezamo. Jako sam ovo auto uzim. Što dobro vozi bez svako ovo što skoro. Što ima i jugo. Ne, Evo, ovo će da bude zadnja trka. Znači, ima jedno 10 minuta, u stvari ima 20. U stvari ima 35. Sad driftot. Sam driftuo. S biciklu ću bolje driftuo. Ne, da se probaš. Ko je to stigao na cilj? Da ću budem peti. Idemo, čestitite mi. Hvala i drugi put. Jeste, hvala. You finish peti, tako je. Evo, tu čast igram, to jest ne igram, čekaj za koliko ću već završiti. Ajde samo da vidimo koja je sljedeća trka voda. Ako bude neka baš dobra, igram. Ako ne, život je takav. Gledaj, kod ima čip. Sad je ovdje, a sad gotova mapa. Map Sunstead Valley started. This map has rating of tamo. I da vidimo šta vozimo. Charlotte Corvette, to ne propušta. Da ćemo koliko traje. Waiting for the police. I da ne snijem, ovo ima da odvozim. Mašto je. Po zvuku kola. Ja mislim da ovo bufalo. Još nije ni krenulo, pao. Treba su gleda čovjek na mene. Ja vozim lepo.
Beži bez toke. Ti, NATO, dođi vam. Još sad ću te prestignem. Te preletim. Mnogo skrećeš, životu. Nema tu skretanja mnogo. Možda misliš da si u filmu, da ti si u igricu. Nije ti ovo paint, beži tamo. Pa da radiš šta hoćeš. Gledaj kako se vozi. Uči, ne! Dobre. Pa da smo... Ne, preskoči. A što ne padaju pored mene? Kako vi se slatko smeju, ne! Ne razumijem samo kako drvo može... Jaguar. Kako samo drvo može da raste na sred autoputa, možda star. Letim! Drvo, lele, razbi se sve, lele. Kako da skrenem i ovo obrazumno, čovječ. Leti, ovo auto sam skreće, šta je ovo? Ovo Srbin pravio, šta je? Sam skreće. Opa, još 40 sekunde i to je kraj, nema više, nećete više se dosađujete. Daj bož neki novi auto, ajde neki novi auto. Ne, ne spadneš, nećeš. A gde sme kad ja vozim? Plaši se. Nemoj da te sanjam. Crkni. Večeras te sanjam. Ne, nemoj da te sanjam. Tako, ti si dobar. Ne!